mjeseca bila bolesna, nisam znala ni šta je dan i šta je noć. Međutim, kako je vreme prolazilo, jednostavno videla sam da Teodora se zaljubila, shvatila sam da je to tako. Teodora se uopšte nije zaljubila, da ti odmah skrati muku, nema se sikiraš mnogo. Sikiracija utiče na lepotu. A, Zorice, ti se ne slažeš sa tim da se... Ne, Teodora se nije zaljubila, simpatično je ušuškala se kod Anđela, on je fin kulturan dečko, ali sad više nije toliko, a on je baš odlepio. Ali onda ne. Pa ja ne znam, ja mislim da se zaljubila s onaj... Da, veruj mi kad ti ja kažem. Da, onaj dan ga sam pitala isto, jel to ona kaže, mama, jeste sladak i stvarno je sladak, dečko. Pa jeste on sladak, ali to nema emocije. Jeste i čini mi se. Ali drže se onako, izgleda da se i ova naša zadruga...